Nije, znam se kad sam ja htjela da ih kupim, htjela roze i nema roze. Evo ti nezgodno tako. Ne, brate, samo ovo noga mi je više. Sad je i šlađe u vezi, evo, Borsellino opet kao u šestici. Ja u vezi, ja nisam u vezi. Ovo nema dupe da mi guraš. Ja sam u kombinaciji sve. Sve majko kombinacije. Tako ja nazivam moju vezu. Opa. Kombinacija, da, kakva veza, bre, bebice, majke, poljubi se jednom veza, pa čekaj malo da ovo malo u... Dobro, kako nam se ljubi Crnogorac? Dobro, da je veza. Frajer jeste, frajer je za medalj. Ja sam ko Žana Omnija, u vezi bez veze. Možete vi to da zovete kako god hoćete. Bito je da je kod drveta rekao da se zaljubio. Ovdje se iščupati nećete, važno je da baba juri piletinu. Ova kad si izljubi nije u vezi, razumiješ? Pa šta ti hoćeš? Idi se ti ljubi pa ne mogu ti veze.